pogodite ko napokon snima vlog posle 150.000 godina. Uglavnom, trenutno sam na Banjici i već je pola sata od kako sam izašla iz kuće, idem peške jedno tri stanice i pokušavam da snimim vlog, ali ne mogu da snimam zato što meni na svaka dva minuta iskaču neki ljudi ni otkud bulje u mene i to je malo, znate, jezivo. Ali dobro, nema veze, evo napokon sam uspjela da uhvatim dok još ima svetla. Dakle, kao što vidite, kosa mi je u haosu i trenutno idem do Kneza. Ma da, slobodno sviraj! Ma, moš glasnije malo, molim te! Idem u Knez kod Stefana u Salon Grey da mi sredi kosom. U pitanju je botoks, jedva čekam da stignem, jedva čekam da vidim šta ću raditi sa kosom, s obzirom da svaki put kad odem kod njega on napravi čudo. Tako da mislim da će i sada biti fantastično i javljam vam se kada stignem u Knez. Stigla sam u salon! Ćao ljudi, gde ste? Tu je Stefan, sada ćemo raditi botoks i salon se zove Grey, mislim da sam već napomenula. Uglavnom, jedva čekam da počnemo i mislim da će biti predobro. Sada će vam Stefan reći nešto malo više o tome šta je zapravo botoks kose. Dakle, mi radimo botoks kose. Znači, botoks kose nije nikakva hemija. On je samo za regeneraciju kose i samo da prosto dlaka upije taj tretman, da ne bude suva, da ne bude od peglanja. Meni je kosa od peglanja uništena, tako da... Da, zbog toga samo da bi se čisto regenerisala. Da. I da se ne plašite, to može svako da radi od vas i možda mi se javi na Instagramu. I obavezno se subscribe-ite na moj kanal. Znači, da, ostavit ću vam link u opisu. Obavezno subscribe i pišite nam što želite da snimamo, sad ovih dana snimamo challenge. Da. Da vidite šta će biti. Dakle, sad peremo kosu. Šampon koji otvara dlaku. I sada stavljamo botoks, ovako izgleda, i to je maskica koja daje hidrataciju. Znači otvaramo i stavljamo na celu kosu. Pa ćete vidjeti kako to ide. Stavljamo na celu i onda idemo detaljno da utrljavam. Kako će da mi ispadne telefon u lobo? Zamisli. Pa znaš da me ne bi čudilo. Samo se utrljava, čisto bi dlaka upila što više. Kad je duža kosa, to se odvaja od ozdo. Kad je kraća, ovako stavljate da bi što više mogu da dohvatite. I stavili smo botoks i sad ćemo malo da zagrijemo i da to odstoji, pa ćemo kasnije da ispiramo da vidite. Završili, Ana smo isvenirali. I Ana, kako se osjećaš? Kosa je bukvalno duplo gušće nego što je bila. Krajevi više uopšte, znači nema popucalih krajeva, ja ne znam što se desilo, a nije me šišao. Mnogo je jača. Mnogo je kvalitetnija, mnogo je kvalitetnija i bukvalno ne mogu da prestanem da pipam koliko je i mekana i jača i savršeno, ovo je prelepo. Tako da to je to, nadam se da vam se sviđa. Obavezno zapratite Stefana na Instagramu i link će vam biti u opisu naravno. Sada snimamo video za Stefanov kanal. Radi se o tome da ga ja farbam i ja mu perem kosu i sad ga feniram. Tako da obavezno pogledajte kasnije taj video. I ljudi, snimali smo video i za moj kanal, obavezno ti dole da pogledate. Tako da to je bilo to. Ćao! Ćao!